Vojniče, ne daj se, znaš za šta se boriš. Boriš se za otadžbinu i za narod što ga voliš. On ti je zahvalan jer daješ život svoj. Hej vojniče, volite narod tvoj, volite narod tvoj. Izlaziš na bojište, srlješ prsa u prsa. Volite Bog i čuva tvoj znak krsta. Boriš se vojniče za ljubav i za pravdu. Za otadžbinu Srbiju daješ svoju glavu. Tvoja duša junačka i hrabra, bolite zlo i naneta nepravda. Boriš se vojniče, junački u bitku odeš. A ne znaš da li ćeš živi ili na štitu voljeno i ponovo da dođeš. Ali vojniče, znaš za šta se boriš. Boriš se za otadžbinu i za narod što ga dušom voliš. Daješ svoje srce i celoga sebe, da bi sutra srpske majke rađale bebe. Hrabro srljaš i strah ne osjećaš. Ostaju ti krvave slike u glavi kojih se prisećaš. Težak je tvoj život i situacija sada, jer možeš da ne staneš, da pred može da ti ode glava. U bici da stradaš i pogineš, ali ćeš onda u nebo da se digneš. Da, u nebo da se digneš. Bog te zna i on to ceni. Hrabrost i čast, vrela krv u veni. Ako pogineš, Srbija će te pamtiti. Narod tvoj večno će zahvaliti, jer zna da si svoj život za njega dao. Borio se hrabro i strah nisi osjećao. Ako odeš i ne bude te više, narod tvoj za tebe će da diše. Ako pogineš i usledi ti kraj, otići ćeš pravo kod Boga u raj, kod Boga u raj.